Mi ovde na teritoriji opštine Pirot imamo park prirode i znamo svi da imamo. Tim parkom prirode upravlja država. Pa postoji ministarstvo za to, ministarstvo za to, pa onda Srbija šume, Srbija vode i oni upravljaju sa parkom prirode. Što znači? Sve dozvole koje se za bilo šta izdavaju, izdaje država, odnosno resorno ministarstvo. Opština, kao opština Pirot, ne izdaje ni jednu dozvolu. Mi možda donosimo ovde 330 odluka. To je moje viđenje, to je moje mišljenje, međutim, park prirode pripada državi i država će se odrediti prema tome da li će nekome dati dozvolu ili neće dati nekome dozvolu. Da li će dati nekome rešenje neko, ili neće, ili će zabraniti nešto, ili neće zabraniti. Mi samo ovde ubacujemo deklaracije, zaključke i tako dalje. Mi ne možemo da zabranimo kao opština, ne možemo, to mora biti svima jasno. I sve ovo do sada što je išlo ide na ka politici. Ovde se broje sad glasovi, ko će više tu da dobije, na kontu toga. Prema tome, ovde nije toliko zainteresovanost za branjenje reka koliko je zainteresovanost za politiku. Ko će više da dominira da bi neko profitirao u tome politički. To je više. Svi mi, naši građani, pa i ja i svi mi, smo zainteresovani za to da spasimo reke Pirota, odnosno opštine Pirota, da zabranimo to. Ako se uništava nešto, ja uvijek sam za to da se priroda poštuje. Prirodi ne treba da robuje, ali treba da je poštuje. To je zaključak moj. Prema tome, država je ta koja može da odluči i koja će verovatno odlučiti, koliko ja znam, imaju sastanak svi ovi inicijatori ovih protesta i svega ovoga sa gospodinom Vučićem. Ako on može da nešto odluči, a može sigurno, to će biti jedino rešenje. Mi ovde što donosimo bilo kakve zaključke, mislim da od toga nema ništa.